dodati u čašu. Gotovo. Ja moram probati. Ovo je jako kiselo. Tačno, treba mi led. Bio je u frižideru. Evo ga, pogledajte, ovo je led u obliku srca. Baš slatko. Stavit ću sve na dasku i izmrviti. Pazite sad. I kija. Jao, pazi. Gotovo. A sada sipam to u čašu. Zatim dodajem moju omiljenu žutu fantu. Jao, koju ne mogu da otvorim. Hajde. Otvori se, molim te. A šta ako te dobro potresem? To je loša ideja, draga. Zašto? Jao. O ne, sva sam mokra. Dobro, ništa strašno, sa mnom je sve u redu. Samo treba da sipam ostalu fantu u čašu. Odlično. A sad ću dodati malo plavog soka. Dakle, treba se zaštititi. Da, tako je mnogo bolje. Otvaram. I sipam u čašu. Divno. Sada treba sve ukrasiti kiselim džemom i bombonama njort. Ubacujem slamčicu i to je to.